Pozdrav dragi moji, dobro jutro, dobrodošli u novi video, dobrodošli na moj kanal. Hvala vam svima koji ste se novi prijavili na mom kanalu i komentarišete. Hvala svima koji me prate iz cijelog sveta, iz Austrije, iz Njemačke, iz Australije, Srbije, Bosne, Makedonije, Belgije, Holandije, ne znam nije odakle više, stvarno vas ima puno. Hvala vam puno za svaki lep komentar. I drago mi je eto da se družimo i da ste uz mene i da vam se sviđaju moji videi. Ja sam spontana, kod mene sve se dešava neplanirano. Evo, jutro sam mislila da odem u grad ujutro rano, da sredim, da kupim, da ovo, da ono. Pola 12, ja još ništa nisam za, mislim, ja još nisam otišla, ali sam zato usisala, sklonila veš, obrisala, oprala sudove, sklonila sudove, sve mi je čisto, mašina radi, veš sam sklonila sa osušen, sve je na svom mjestu, pola 12, ja sad mogu da idem u grad. I sredila se, evo. Sredila sam se lepo, obukla sam ovu trenerkicu, ovu bluzicu i rozu trenerku. Sva u roza, našminkala sam se danas malo drugačije, pošto sam htjela, ovo je krejon, ja sam krejonom to sve lepo iscrtala, imam spuštene kapke i onda meni se manje vidi. I nemam trepavice, nego su moje trepavice. Moj zeka je gotov. Zečić, koga sam radila 3 noći, izgleda ovako. Sav je u cirkonima i stvarno sam uradila, ali ono, nisam žurila svako večer pomalo. Sad mogu da ga ili ispeglam na majici i da ga stavim na Facebook. Kao primjer, kao uzor. I možda ću ga i staviti na nekoj majčici, nemam pojma. Možda. Idem do grada, idem do DM-a, idem do Kineza, idem da kupim, napravila sam spisak i od namirnica, od voća nešto. Kupim hleb, da jedem burek, nemam pojma. Idem, jednostavno, idem, ne znam, biciklom ću. I onda se snimamo usput i vidimo usput negdje tamo i da popijemo kafu. Važi? Vidimo se poslije. Ćao! Evo, opet sam u shopping centru i idem do Kineza najprej. Ima lepi stvari. Ima i metro. Patike. Tašne su u pola cene. Evo, kofer 50%. Ja mislim da je to 5000 sada. A bio je 10 vjerovatno. Ovdje ima svašta, znači gore isto, ali ja ću najprej u DM. Ovdje je jedan zatvoren kafić koji, eto, za starije ljude, penzioneri i tako neki ljudi sede. Idem do DM-a da vidim šta ima, pa ćemo malo snimati. I naravno, unutra je muzika jako glasna, morat ću ovako da vam snimam. Možda ću pustiti moju muziku malo
eto zbog copyrighta imate dobre kreme za telo, za lice. Uživajte, gledajte, malo ću možda ubrzati pošto sam prošla ceo DM i eto, ova krema vam je povoljna, kokos vanila, original nemački proizvod, imate 500 ml, cena je 369 dinara i eto, to je moja neka preporuka za vas. Dosta sam gledala body kreme i gledala šta ima novo. Uglavnom su mi Balejini proizvodi opet najbolji i najpovoljniji. Tako da možete stvarno da za jako malo novca uzmete dobre kreme koje će vam trajati i duže i za hidrataciju tela. Ovo mi je nešto novo od Nivea, ovo je neki serum, 1269 dinara za celo lice. Nisam ovo videla, a i ne treba mi baš i ne pomaže verovatno. Volim najviše kreme od Balea, imate za sve vrste kože, za sve, znači sve, svakojaki mirisi. Ovo je body lotion od kokos i od kokosovog oraha, miris jasmina. Ja sam ovo isprobala, predivan je proizvod. Zatim Q10 za 299 dinara. Imate za suvu kožu, za hidrataciju, mlijeko za telo, povoljno za 199 dinara. Isto je jako dobar. I za senzitivnu kožu, za osjetljivu kožu. Za masažu tela, ulja, evo ovo od Balea za 399 dinara. Miris je odličan, od Kajsije. To vam je masažno ulje, inače ima ih jako puno. Ne znam da li ste probali ovo ulje za lice. Ovdje su ga sakrili od Olival Magical. Jako je i skupo, 1799 dinara, ali je jako lepo za lice, ima dve vrste, ja sam ovo već, imam ga i koristim ga. Zatim od Alverde, njihovi proizvodi su prirodni proizvodi, najbolji i isto jako dobri. Onda imate tako neke skupe proizvode koje stvarno nema potrebe, imate toliko izbora. I od Aloe Vera ovi sprejevi za telo sa šljokicama, body spray, 349 Alverde, znači sprej za telo, od Balea, Aqua i naših proizvoda, baš ima dosta. Mirisi su prelepi, ali cene su različite. Što se tiče ovih tuškelova od Trezori Oriente, ja sam ih sve isprobala, svaki je prelep, lepo mirišu. Svaka preporuka, ako ih volite, ovo je jedan Trezori Oriente miris mošusa. Cene su, kao što vidite, različite, ima ih jeftinih i skupljih. Sada sam na odeljenje gdje su duš gelovi i ovi proizvodi od Zjaje nisu loši, pakovanje nije baš nešto, ali su jako lepi mirisi i mogu vam eto, preporučiti svaki od ovog prelepu mirišu, a nisu tako ni skupi.
negde oko 399 dinara, čini mi se. Ovo je isto jako lepo, jako lep duškel, lep miris, onako osvežavajući, nešto za leto, za more. Nivejne proizvode se meni nešto manje dopadaju, ne znam, ali evo, za ovo svaka preporuka. Za ovo 469 dinara, velika flaša za kupanje, može kao pena, može kao dušgel, prelep je miris ruže. Onda ovo mi je nešto novo, laktovit, nisam ovo videla, nisam ni pomirisala, ali ovi su proizvodi predivnog mirisa. Ovde piše sa dinjom. Baš je lep, odličan i velika je flaša. Ovaj isto, jako lep citrus miris, voćni neki. I ovo je od badema isto jako lep. A znači nisu skupi. Velike su flaše, 350 dinara. Ja sam samo malo pomirisala i svaka preporuka. Pakovanje nije baš onako privlačno, ali može da prođe. Balejni duš gelovi, naravno, ovi najpovoljniji za 119 dinara, različiti mirisi. Jesu lepi, stvarno, nisu ni skupi, kod nas su naravno nekad čak i mnogo jeftiniji, ali ovde naravno nije ni ovo nešto sad skupo. Onda imate ove kupke za kadu, ako vas bole leđa, za opuštanje u kadi, tamjan i pepermint, lavanda i eukaliptus, jako su povoljne, 189 dinara, kod nas su no, malo skuplje, bar ja tako mislim. Onda imate i ove neke proizvode za osetljivu kožu. 119, 179 dinara i ostali duš gelovi za 179 dinara. Sada sam na šamponima. Pustit ću vas malo da gledate. Pošto jako sam dosta iznimala, pogledajte kakvih šampona ima. Imate za duboko pranje, za duboko pranje kose za 229 dinara, zatim 3 u 1 kao neko čudo za kosu, za bolje češljenje, za sjaj kose, za lepršavost, nije loše. Maske za kosu od Balea, ovo su najpovoljniji proizvodi i stvarno su super, super intenzivni. Imate i masku i šampon i za farbanu kosu sa predivnim mirisima, a nisu skupe, povoljne su. Povoljni su. Znači ovde imate za sjaj kose i za farbanu kosu za 119 dinara. E, ovde ima neki pokloni za rođendan ili tako nešto, za Uskrs, šoljice za kafu. Ovaj zeka košta 599 dinara, baš je skup. I imate boje za Uskrs, po 9 dinara su, čini mi se, svih boja. Naše boje su mnogo lepše nego u Nemačku i kod nas nema puno izbora, tako da ovde možete kupiti dosta. E, sad sam ovde na ovim setovima i stvarno ima prelepih, od Revolution ima paletica, kontur paleta, highlighter sa četkicama.
dosta je skupo, skoro 3000 čini mi se. E, ovaj set vam preporučujem, 499 dinara, karmin je predivan, mat i dugotrajan. Dobije se i sjaj i olovka, uopšte nije skupo. A ovaj set od Olival, od ruže, dobijete ulje i ovaj body krema, čini mi se. U setu dosta je skupo, 2699 dinara, a samo ulje je 1700 ili 1800 dinara. Tako da, ali dobro je ulje, ali eto, imate i taj set. Ovdje imamo gliskur, šampone i za poslje pranja. Ja ih obožavam, pogotovo ovaj crni. Ima i sad 1000 vrsta, stvarno za svaki tip kose. Maske i ovi gelovi za kosu, mirisi za kosu, za volumen, pene sa keratinom, ima isto dosta nekih novih proizvoda. Tako da pogledajte ako vas interesuje. Ovo je nešto za onako talasastu kosu, neki sprej. Neki su baš skupi, ali ovaj nije tako skup, 399. Ovo je sad verovatno neki gel za kosu, jačina koja je 6, 529 dinara. Ovo je valjda za more, nešto, neki sprej za kosu, za kad idete na more pa od soli da isperete, verovatno. Mnogo je skup, 1300 dinara. Ovo je parfem za kosu, 249 dinara. Mislim da i to nije baš nešto potrebno, ali ok. E, sad sam na farbama za kosu i za obrve sam gledala nešto. Videla sam da imaju neku farbu koja se zove Life, slična je kao moja se zove Blonde. Evo ova, to vam je Blanche, izgleda ovako dobro, moja je bez amonijaka, ova ne znam, nisam nešto baš pročitala, ali eto, preporuka. Slična je, skoro da je slična, ali ne znam koliko puta pobeljuje kosu. Isto je Schwarzkopf, to znam, znači to je njihova Intese Platinum. Verovatno ste već neko od vas probao. Ja obično ove dve koristim, te dve boje. Evo, 639 dinara košta jedno pakovanje. I ove lepe crvene pink nijanse. Kod nas ih baš i nema toliko, nisam vidjela. Uglavnom, i kod nas su tako cene isto, tako da nije to sad nešto ni skupo. Ovdje su izložili nešto novo, 1000 dinara, 850 dinara, ne znam šta je to. Papuče su preskupe, skoro 15 euro. A baš su ružne, meni se uopšte ne sviđaju. Neko su mi glomazne. Idemo na parfeme. Gledala sam onako samo da vidim nešto novo, posto su se ljudi skupili i onda sam
morala da se sklonim jer nisam mogla da snimam. Standard, ono, ništa posebno, sve sam to već isprobala. Ovi su mi dobri, ne znam sad kako se zovu, ali probala sam. E, ovdje sam vidjela od Adaktar sočiva u plavoj boji, 3599 dinara. Ovo je neka svetlija nijansa, ima još lepša plava boja. I pošto znate da Adaktar radi i obrve, imate olovke za obrve u ovakvom pakovanju, dosta su skupe, baš su skupe, skoro 2200 čini mi se, a meni se dopada ova plava boja. Ne znam, sad nisam gledala da li su tromjesečne ili mjesečne, ne znam. Uglavnom, evo ovdje isto jako ekskluzivno piše ova marka highlightera i pudera. Mnogo je skupo, 1700-1400, ima i pudera i bronzera i svega. Physicals formula, mislim da se tako čita, ne znam, nije mi nešto sad baš, ne znam čija je to marka, možda je čak i kineska, ne znam. Gledala sam samo da vidim kakvih tečnih pudera ima, jako su skupi. I imaju tako neke paletice i nije loša, ali mislim da i nije skupa, 1400 dinara, ok je. I ovako neke paletice full face, vjerovatno highlighter i bronzer. I olovke imaju za usne. Neki su 600-700 dinara. Ovo je Bel kozmetika, da. Maskara 700 dinara. Dobro. E, sada sam ovdje negdje na kremama, pa sam htjela da vidim ovu Cera Cupra krema. Imate za masnu kožu i za normalnu kožu, ja sam uzela za normalnu, a nekada stavim uveče i onu za masnu kožu. Italijanske kreme od Alverde, svaka preporuka za njihove proizvode, meni su opet prirodni, najbolji, prirodnih sastojaka. Imate i gelove za čišćenje lica i za skidanje šminke, mlijeka za lice, pene, sapune, za svaki tip kože. Tako da uzela sam neke proizvode, to ćemo sutra da vidimo. Ružina vodica i ružino ulje. To su neka moja dva velika favorita koje stvarno uvek kupujem i najbolja su. I lepo mirišu i za njih svaka preporuka, nisu skupi. Ima i kreme za taj očni deo. Evo ulje. Ja obožavam ulja. Ulja za lice meni uvek treba. I mlijeka za lice. Za čišćenje lica. Kreme za dan i noć.
Znači, stvarno nisu skupe, neke su 500, neke su 400, 500 dinara. Sa aloe vera, sa svakojakih proizvoda ima. Za ispod očiju kremica 499 dinara, vitamin C čini mi se. Trendit app. Povoljne cene imate. Malo sam ubrzala jer bi trajao ovaj video jako dugo. Uzela sam još nešto za nokte i tu ćete naći onaj super dry kapi za brže suženje noktiju. Od Baleje, naravno, proizvoda ima puno, uvek ih volim uzeti, peeling gel od Krastavca i onaj od, čini mi se, od Kajsije, ta dva uvek volim da upotrebim za svakodnevnu upotrebu, kreme za lice i za ispod očiju. Povoljne su cene, mislim, ovo su sve nemački originalni proizvodi, tako da svaka preporuka za njih. Gde god imate deklaraciju pozadi, onda sigurno znate da je pravi nemački proizvod, a gde nema deklaracija, onda ja verujem da su iz drugih nekih zemalja uvozne. Ši kozmetika, ova olovka i kreon, bela olovka i kreon kao set, 2 u 1. Ovo je najbolja olovka bela za kapke, pigmentovana, super. Njihovi karmini su mi isto jako lepi, ovaj mi je predivan, nijansa fenomenalna, mislim da ga imam. Imaju i sjajeve dobre, ali najpovoljniji sjajevi za usne imate od Aure. Od Essence nema ništa novo osim ovog nekog pudera tečnog, Skin Tint. Ja sam probala, nije loš, oko 500 dinara košta, ili 600, nisam sigurna. Tako da njega možete isprobati, a najbolji puder vam je ovaj koji ću sad uzeti, a to je ovaj dole. Uzela sam prošli put najtamniju, sad sam uzela najsvetliju, Super State-a, 24 sata, on je stvarno i povoljan i odličan, prekriva predivno. Uvijek se vraćam njemu. Tako i dragi moji, evo, stigla sam kući, zaslužila sam sad ovu kafu. Bila sam, kažem, u DM, bila sam u Maxi, kupila sam ono što mi treba, ali nisam našla sve, nema banane, nema mandarine, nema ništa. Tako da nisam mogla u drugoj radnji s ovim torbama da idem po radnjama, morala sam se vratiti kući. I evo da vam pokažem što sam uzela u pekari, to su ove dve vekne sa kukuruznim brašnom. 3 mala jogurtića, to sam uzela u pekari, ovo mi je dovoljno, ja uvek ostanem onaj veliki, a ne volim velike. Evo, uzela sam jedan grčki jogurt, jednu salatu u Maxi, odlično je, i ja rekla, ajde probam ovo, ne znam da li ste ovo probali, ovo je lep kukuruz, već je skuvan, ja ću ga možda samo onako lepo u vodu malo zgrejati i to je to. Uzela sam za suđe ovaj feri
Kod Kineza, evo šta sam uzela, pošto nema kućice za macu, bila je samo jedna, ali ne bi ona ušla u to. Ovo je korpica koja će stajati na stepenice, ima svoje ćebence. Gledat ću da nešto teško stavim ispod, da zalepim, da ne može vetar da je odnese. I eto, uzela sam joj ovu lepu crvenu, 600 dinara je koštala. Ona je imala već tako, ali ja sam je bacila, sva je ono, već se ofucala i evo sad je dobila ovu lepu crvenu. Zatim sam uzela ove uljane boje, raznih imaš koliko, 6 komada, dala sam nešto da imam, eto da nešto nacrtam. Onda sam uzela ovu svesku, obična sveska u kockice, treba mi. I uzela sam maxi slatkiše, nisam ih ni izvadila, ne znam da li ste vidjeli, imaju jako lepe stvari za Uskrs i neke nove čokolade, rekao ajde da probamo. Ovo je baš lepa velika čokolada, dve sam uzela. Stavit ću vam cenu, ne znam sad koliko košta. Onda sam uzela ovako nešto za Uskrs, baš mi se sviđa. Naravno to su dve Kinda čokolade, jedna je obična, a jedna je ovako kao neka druga. I one nisu ista cena, ne znam koja je, ali vidjet ćemo. Za Uskrs sam uzela i ova dva zečiće, to znam da sam uzela negde u regalu za 99 centa, Heidi, baš ono čokoladni zeka. I uzela sam slatkiše da imam, eto tako kad budem nešto spremala, poklončiće za decu. Evo i ovdje ima neka jaja, šta je ovo, neke bombone, bits, fruit. Zatim ovako jednog zeku belog isto. I ovo je čokolada, Heidi. Verovatno u Lidlu ima još lepših stvari, nisam bila. Uzela sam ovaj jedan keks. Ja ću sve to lepo kad bude ovaj Uskrs staviti u korpici i eto. Možda će mi neko doći, poslužit ćemo, a i spremit ću sigurno paketiće. Onda sam uzela ove tri čokolade. Pa tako, po 99 centa su možda, ili neki su možda čak i manje, 99 dinara. Neki su možda i više, uzela sam eto tako da imam, da stavim u tanjir, pa kad neko dođe može slobodno da uzme, da se posluži. Lion. Da, to je to što se tiče svih ovih čokolada. Znači, ovo za Uskrs sklanjam, ovo sve i ovo, a ovo će ići u frižideru, čokolade, obožavam Kinda čokoladu, mislim da je dobra. A te M tašno mogu vam pokazati sutra, pošto sad imam puno. Pokazat ću vam sutra šta sam sve uzela. Ova me čokolada interesuje, kakva je, piše strawberry cheesecake, znači nešto sa mlekom, mlečnim sirom, ne znam, i jagoda. Punjena je verovatno, Melina Excellence, pojma nemam šta piše ovdje. Premium, a Belgija, ok, njihove čokolade su lepe. Da, to 100%. Drugi put ću, ako bude bilo neke druge, uzeti druge. Ok, sad mogu da popijem kafu i da vidimo macinu kućicu. Maco, mac, dođi, mico, vidi šta sam ti kupila, pogledaj, odi, dođi, odi, ajde tu. Tu ćeš na terasu da ležiš. Odi. Evo. Vidi šta sam ti kupila. Sedi tu. Ajde lezi tu. Prljava si. Treba da stavimo ćebe, a? I zalepit ću nešto teško da ne može vetar da odnese prvo. Gospodja.
Gospođa Maca. Umorila sam se, ljudi. Tako da mogu ovo sad da sklonim i da odnesem unutra. I vidjet ćete onda u sutrašnjem videu šta sam uzela. A, evo, zaboravila sam i šangarepe. Nisam puno uzela, samo nekoliko. 308 dinara. 4-5 komada dosta mi je. Eto, za večeras imam i onaj hleb sinoć što sam pekla. Ovo će biti možda, jedno ću da zamrznem, jedno ću da pojedem. I jogurt. I večeras ništa, samo jedan paštete i jogurt i ništa više.